Jeste li možda razmišljali da svi ljudi ne dočekaju praznike u radosti i veselju? Da svi ljudi ne dočekaju sreću i da svi ljudi ne doživljavaju ove praznike na onakav spektakularan i bahati način na koji možda drugi ljudi doživljavaju? Jeste li razmišljali da neko je možda tužan, da neko je možda depresivan, da neko živi u neko vreme nekad i negde, da neko izgubio neke bliske osobe i da ne može se suočiti sa tim gubitkom, tom tugom i tim očajanjem? Nemojte biti očajni. Postoji tehnika negativnog portreta, postoji i nešto na što ne možemo uticati. Ako stvari možemo promijeniti, onda razmišljajmo na ovakav način. Ljudski mozak po defaultu nas vraća u neko vreme, što mi kažemo dobra stara vremena, i uvek su stara vremena nekako po defaultu dobra vremena, ali to ne znači da je tako. Tehnika negativnog portreta vam pomaže da realno sagledate stvari, da se vratite u to vreme nekad i negde, da se navratite na te situacije, na te ljude i da baš na neki produktivan način sagledate zašto su s razlogom ostali iza vas. To što je neko vreme nekad i negde prošlo, što vam je ostavilo neke tragove, je prosto. Zato što ljudski mozak je memorija, pamti sve situacije na taj neki način na koji ih zapamti i memorira. Međutim, ono što je interesantno je da ljudski mozak više pamti pozitivne momente, pozitivne situacije, momente koje nas asociraju na sreću, na nešto dobro, na nešto lepo što nam se desilo. I zato mi kažemo dobra stara vremena ili nešto je nekad bilo dobro, a danas zbog toga smo očajni i tužni. Pa da je to bilo toliko dobro, ostalo bi i trajalo bi. Danas kad sagledavamo stvari i kad razmišljamo na to vreme nekad i negde, ajmo razmišljati na ovakav način. Zašto je to tako? Zašto smo tužni? Jel to zaista zaslužuje tu pažnju? Jel zaista zaslužuje tu tugu? Ne pričamo o situacijama kad se desi da neku blisku osobu izgubimo. To je već nešto što mi ne možemo kontrolirati. Ali ajmo se posočiti i usredotočiti na ono što možemo mi kontrolirati. A to su naše reakcije, to je naš način razmišljanja, to je naša svjesnost i osvešćavanje da nisu sva stara vremena i dobra vremena i nije sve ono što ostalo iza nas tako dobro i produktivno.